Dragi naši, dobro jutro, nedeljno jutro što bi ovaj rekao. Znam da će taj video malo kasnije izaći. Čekajte sam malo. Danas je 21.4. i mi idemo na jednu predstavu mađioničarsku s Malim, dobili smo karte. Dobili. Od Leona, Magic Leona. Tako, već smo mi par puta bili na njegovom nastupu i to sve i bio nam je rekao kad će imat predstavu u ovoj Lisinskom, da će nas pozvat da vidi Mališu i tako sve dalje. Da, i ako Bog da, moram se... Samo sekunda, mama mu zove. Eto ga, baka je to samo pitala gdje smo, šta smo i za unuka i to. Da, počeo sam pričati o jednome, već se par dana vrti slika zapravo Band Gazde. Su najavili dva koncerta, pa ćemo vidjeti stvari koje će biti dostupne. Pričao sam već i Kleonu poprasno. Dobro, bude mi to još nastavio. Tako da znaju ako ćemo ići. Znači, jedan je u Velikoj Gorici, a drugi je ispod Sljemena u Šestinama. Tako da to ćete možda i vidjeti. Ali za sada toliko. Da, pričali smo o Magicu Leonu, što je spomenula moja supruga. Jedan mladi mađioničar. Znači, njegova predstava je dostupna od 00 godina pa do 100. Tako barem on tvrdi i istina je, ima puno stvari, ali ovaj put ne znam da li ćemo, mislim, snimat ne, da li ću moć fotkat, dosta smo daleko jer smo se prekasno javili, ali možemo, ali zato će biti druženje s njime posle predstave, pa ćete usput malo vidjeti cijeli taj događaj posle predstave, znači videa neće biti, slike ne garantiram ništa, ne garantiram vam, ali evo ja ću se probat potrudit da barem jednu dvije slike zgrabim za vas, pa ćemo mi to vidjeti kako će to izgledati. Eto, mi polako idemo, nedelja je, danas je neradna nedelja. Naravno, nećemo ići svojom običajnom rutom, kao što sam i zamislio. Ići ćemo peticom s tramvajem koji vozi okolo, naravno, druge strane Lisinskoga. I tako, vidjet ćete, možda ćemo, ako mali bude realno, nahranit ćemo ga. To ćete vidjet ćemo. Vidjet ćete karte, pofotkat ću vam. I eto, šta drugo reći, tako je kad. Bože moj. Tako da... Eto, danas je tema predstava i danas je tema šetnja, valjda nas neće kiša obrat. Pa neće, bar meni ne ide. Tako da... Eto, sad ćemo vidjet gdje i koji tramvaj će vam dolazi, tu se sreću. A sutra bi možda, kažem, vidjet ćemo današnji dan. Sutra bi se trebali malo ranije dignuti, jer Mališa ide... Na mađenje krvi. Da, a 25. ovog mjeseca će biti i kontrola. Redovna kontrola i cijepinje opet redovno. Da, i malo ćemo prodiskutirati o tom nalazu, ali tu se nema šta diskutirati previše. Mala sestra i doktorica previše filozofiraju, ali bože moj. Pa ništa, sam nam doktorica ćete nalaz i znam da li će ovih bude sa svakim nalazom sve više urediti. Tako da. To vade zbog željeza. Da. Znači prvo vađenje krvi iz vene. Da. Tako da, eto. Šta drugo reći. Tako da. I ovim putem ću zamoliti sve sestre, sve doktorice da ne zovu ljude i da ne maltretiraju
roditelje svog djeteta, ako imaju nekakav privatno događanje, recimo kao što je mene sestra bila nazvala i pričala za ovu ispod nas, da bi ja ovo, da bi ja, ne može nas ugroziti. To je prva stvar. Druga stvar, to pomno prati odmah. Jedan i drugi smo ga opunomoćili, tako da tim povodom ju upozoravam da se to više ne dešava. A ako se pudaju takav izazov se bude ponovio, ili ćemo se vratiti na Kozjak, ili ćemo je preći kolegici. Ne dozvoljavam da me se... Ako... Dobro, to sad doktorica nije tema sad. Ne, samo hoću reći. A danas je tema Magic Leon, njegove... Dobro, ajde da uđi. Eto, moja draga je otišla kupit pecivo. I to je to. A mi se vidimo u idućem videu. Ajde, znači, moja draga biti brzo. Ha, onak. Tako da... Eto ga, mali še spava i to je to. Život je surov i ne pita vas za ništa. Tako da je. Da sada je u kući mirno. Eto, što drugo reći. Tamo je naš, tamo je naš, samo jedno je, tamo je ljubiti, tamo je ljubiti. Je, tako vam je to ljudi, život je jedna velika kocka. Evo. To je šta? Ovo su salvete. Ovo je burek. Burek? Da vidim da je nije spremljeno ono. Evo ljudi. Tako pažu. Kaj? Ovo je burek. Ovo je burek i tako napravljen. Samo od 2 sata jaka. Od listna to mi je otkrivno. No, ali to se mišto ne zamalo. Koliko košta taj burek? Mm.
Mi nije mogli napraviti tekao kure. Nešto mjesto neko. Paradajz i kratko. Nešto bi bio neko odgovorno. Na prikazni. Neko salata. Pita, to ti je pita. Ti ne jedeš bude. Ti ne jedeš bude. Ne. Ne se mislim da jedeš bude. Evo ljudi. Neka borak na životinski način. Hot dog. No. Kada to moraš vući na cestima? No, no. Kako ti misli? Mislim da ako se sviđa, onda mogu da pravim izgledu. Ovaj vas, možda ti ima dobar muskul. Zato vam. Ne, sve se ti ispod nas. Ile ste malo, malo smo pojeli? Da. Eto, ljudi. I to, i to. Malo buleka, malo kod toga. I možemo da. Da. Eto, ljudi. Sutra ćete imati video malo duži, pošto mali šal bi možda išao vaditi krv. A onda pa i povaratku iz švarcove. Moram ići puno ecipe. I... Tako da... Možda da vratim do bake malo? Dobro, svakako je... Uzet, novčete, euriće, sve to, kad me dozna to za izrednju ovo. Za koji staja? Evo, to je to. Pa dobar, doručak samo malo što. A vidiš kako ga i oni drepali, isto. Mogli se to potvrdi da imam 20 godine, koja bi se to primijetio. Ali, Bože moj. Zašto bi oni nekome učinili uslugu kad mogu ovako? Pa dobro, pozdravljam me još to je to. Mi polako idemo prema našem cilju. Da. Sačemo na tramvaj. Na tramvaj. Magic Leon. Magic Leon.
posjetite njegovu Instagram stranicu Magic Leon i informirajte se. Sad će lagano čovjek krenuti prvim turnejama. Kad dođe ljeto, onda najviše po moru. A njegova uvažena Monika ga vodi na sve nastupe. A i ona sama se bavi kulinarstvom. Stalno nešto peče u svojoj kuhini i radi kolače. Tako planiramo eventualno možda i s njom napraviti kako se radi, ali vidjet ću. To smo bili nešto kao razgovarali, ali to se ona mora složiti ili ne složiti. Ma bude. Onda smo planirali napraviti sa jednim kuharom suradnju, baš u restoranu. Pa dobro, budemo i to, ne brinite. To treba budemo napisati mail službeno. Jeste. I zamoliti to šta reći što je što treba. Da. Bumo kuhali u njegovoj kuhni. Daj šuti. U njegovoj kuhni ćemo kuhati, da? Čuk. Ja ću predat na Google zahtjev i svima. Koji žele novu kuhnju da pogledaju na stranici i da traže novu kuhnju. Da, da. Šic, šic, maca. Nova. Šic, šic, maca. Nova kuhnja. Šic, šic, maca. Je, je. Eto, ljudeki, vidjet ćete sve u nastavku. Ajde, baci. Evo prečko ide za... U 55 dolazi, ljudi, mi se ovdje rastajemo i vidimo se. Tam. I vidimo se pred Osinski. Tak, tak. Ja se spremno, ljubi. Tu ispadimo. A to ti je zato jer tamo nosiš ove bežične slušalice. Ma joj daj, ne znam. Pa da. Onda bi sve ko nosi bežične slušalice... Pa naravno da sve svrbi. I mene se svrbilo nakon 3 sata hoda i ne znam kaj, onda sam ovako išao ko neka retardacija. Pa nisam i ja slušala 3 sata, samo pol sata. Aj sam pol sata. 24 sata rasladim na pola sata. Ili ugrim na pol sata. Znam ja kaj ja kad kažem ugrim na pol sata. Šta to je? Veš kaj se to... Pošta se to razumijeva? Ohohoho. Eto ljudeki, što vidite, tramvaj iza nas, ostavlja nas, a mi, upravo sad, tako je, ovaj tramvaj nas dopelja, to je linija 5, smjer preću. A sada lagani. Peri deri. Tako. Ja malo pratim komentare, malo pratim nešto drugo. Jeste, tak treba. I gotovo. Mi sad idemo polako prema Lesinskom. Tu smo izašli na Miramarskoj. Uh-huh.
dalje pleži. Daj! Da li stoje auti, da li ti auto prodali? Da li Možeš dobiti poriti? Ja? No, ovako. Ne da se ima pori, ima ritam. Ritam, ritam, daj mi ritam, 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 daj mi ritam, daj mo. Tako je, i... Velike Gorice, 268. Ja ti to kažem veliko govno. Daj. Je veliko G kao govno. Daj šut. A ovo 268 to je kao da se neko toliko puta... Ne, pa ovo što se nema porad uopće nisu usklađene. Pa nisu, je. Nije ti ta, tu mi fali neka osoba. Da, da. Rekao je dugi uhić. Dugo ne bit će, jako ne bit će. Ajmo! Idemo naroda! Ne vrti ne bit, pardon! Rekao vrti ne bit. Ja. Rekao vrti ne bit. Dva para, dva. Ajmo! Ti si vali rekao vrti ne bit, što znači? Eto, ljudeki, sad ćete... Ja hodam kao, na biciklističkoj stazi. Tako je. Moraš metnut noge kao da su... Evo ljudeki, mi se vidimo u idućem kadru. Eto ljudeki, kao što sam rekao, vidite Lisinski, u ovu zgradu mi ulazimo. Idemo. Ne idemo prvo po na predstavu, jer je predstava točno za 3 sata. A mi smo malo ipak uranili da pokupimo, da izbjegnemo jednu gužvu, pa ćete opet nas vidjeti, jer idemo se možda malo nahraniti, ako budemo bio, malo ćemo se prošetati, idemo možda malo mrvicu skloniti sa ovog jako i lošeg vremena. E, to je tak. I to je to. Da. Tako da. Eto, kao što vidite, čekamo semafor. Čekamo semafor. Semafor. Ne. Blokirani. Kako je to gdje? Šta? Kako je nekaj lijepo? Meni. Čudno je nedjeljeno. Dobro. Ono, pa to treba biti tu čisto. Da se ovi zlava. Ovdje stiđem se jako spavi, se meni malo hladno. I moli Boga dok mi se ne spava. Da. I moli Boga dok mi se ne spava. Da. Tam, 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 tam. Je, evo ljudi, mi polako se približavamo. I sad ćemo ući Lisinski. Joj, kako dugo nisam bio u Lisinskom. U Lisinskom nisam bio. Pijano centar, ho. O, pa oni su sam novini. Abo. Ajde. Čekaj da ima tu radi blagajno. Kažeš, eko, biti je godina i draža.
Ali je pod prezimenom ostavio ili... Je, sad sam ti rekao, rekao obitelj Gordana i Draža. Ajmo. Ajmo. Koga? Kud? Ajmo. Pa rano, rano smo došli. U dva počinje. Pa znam. Ajde. A kud na vjetar ideš? A gled, ne znam, a tu nemaš kaj radit. Ićemo, ne znam. Neku Donalds ako neke radi ili nešto. Vidjet ćemo. Uopće ne znam na kak se može do McDonald's, mislim da je ovo sad sve pod ruševinom. Mislim. Ali ne znam je uopće autobus i ovo je sad sve dola zatvoreno. Sad ćemo vidjeti. Mislim da prolaznici H obrazak piše nešto, da. Ali ne znam. Čekaj. Evo ga ljudek i mi smo podigli karte. Evo ga, tu imamo. Evo ga. Da ja ću to pokazati. Evo ga. A baš od neke hvala mi je da pušaj. 21. 14 sati. E, kopiti. Dražen i Gordana, e, kopiti. Uf. A baš smo... A mislim, mi ćemo sa hladnog. E, baš da, idemo vidjeti jer idemo vidjeti jer ima nekakav McDonald's. Nešto je uopće radi, ja ne znam. Uopće ne da nam čeka, ali se za dolar mora doći. Pa ja mislim da može. Proći tamo za... auto, ne. A nekako ćemo... Samo da se probimo do... Čekaj, neka je ova rešetka tu sad... Kažem ti, nije mi sad ništa više jasno. Ma možemo, nema. Aha, možemo, stvarno. Kaj? Stvarno, ja to mogu. Samo malo, kaj sam? Samo malo, ček, ček, ček. Oni su u međuvremenu šoknuli cestu. Pazi ti ovo, molit ću te. Oni su prerezali rizal. Pazi ti ovo, molim te. Oni su prerezali rizal. Tu ta cesta prije nije bila. Znaš da smo tu išli da je to bila sve pješačka zona? E pa ja ti kažem da ovaj svijet puku. Tu godinama pješačka zona i sad rade pa pametarije. Pa ti sam ti odmah rekao. Dobro da još ne idu na gradsko poglavarstvo, ono, tamo metnu bazu, ono. Tako kad, građan, kad gradonačelnik ide u ured da se prije okupa, ono, da bude mirišla. Kud ja sad mogu tu? Jo, dragi Bože, šta je ovo? A malo mogu preko ovog. Spomenika. A, valjda se zato i tu valjda niko nije nikad prelazio, nego samo tamo išao, pa se zato i to ne pravi. Ma, bez veze, taj spomenik uopće tu nije trebao biti. Pa se valjda zato to i ne pravi. Da se samo prerezali i prekinuli. Tamo je nekakav park, će biti stavio. A, ne znam. Dođi ljubav u kadar da si i ti vidiš. Čuje ga, Da, da. Ono, mislim. Otkad oni samo ono, pukne im se. Onda su i to mogu napraviti cestu.
kužim, nije mi, ovo mi sad više, još kad su krenuli. Čekajte ljudi, samo sekunda. Ne znam. Ja stvarno kažem, sve mi je to okej, ali ići nešto pa tu jedu. Dok sam bio mali, dok sam išao u osnovnjaka, dok je bila se te pred... oni su tu prerezali, sad će tu biti parking. Ono. To. E, baš. I onda kaže, ljudi gube živce, ljudi rade sudar. Ljudi ovo, po Bog te dođeš u Lesinski, ono već stara navika, tu, aha, tu će sad ući, tamo će sad izaći. Čekaj, tamo nemam nikuda. Mogu ići do kraja, pa onda se s one strane spustiti. Ali ništa, imamo vrijeme da se šetati. Da. Ali kam ćemo tam? Idemo do kraja, pa ćemo ono. Tamo gledamo i tuda, možda. A kud, Ljube? Nemaš... moraš ići po Rizolu, Ljube. Da se sad tamo ne vraćam. I ne znam jer se to raskitili, ali nisam, moram hodat po cesti. A ovdje ja hodam po Rizolu. Znači... ja mislim da će oni sprčkat taj grad, tu će biti takvih problema da. I stalno te aute gure. Samo trebaju parkinzi. Samo parkinzi, ma šta, koja livada, koja trava, ma šta, ajmo parking. Isto koji biciklističke i ove stase, rollerske. Daj to napravi, nema. A ne tamo kad cilj od nas moram pravi da me neko ne bubne po guzici. I moram se ispričavati. I on to niko nije riješio. Onda po onoj gore strani Bukovačke isto. Uza krizel ne mreš s malim djetom uopće. Proći, pa to, ja ne znam, i onda kad neko kaže ovo, promet na ovo, ono. Dobro. Sam mislio da još imam, oti sto fincijeti. Ja kažem, ne znam. Ako misliš nešto u... a McDonald's ako radi, to je jedino kaj mogu. A ja mislim da bi predstavljam da bi mogu, ali da bi mogu, ali. Sa onim velikim ali. Ne, ako ne znam, uću tamo negdje unutra i boka kaj. Ne znam, ja kažem, nekako... Što je? Mam se već odavno prošundalo vrijeme za jelo. Pa znaš šta, ja sam čak razmišljao. Zato se on i probudio i jajno. Da, ali ako... I ti ne možeš, hladno mu je, hladno ćemo biti vani sjediti, to. Glupo je što nema... što je tako bez veze zatvori taj prolaz. Ne znam, tako ono... pa baš su mogli dozvoliti da u središtu grada rade dućan. Koji hoće da rade, mislim. Ili kafiće ili nešto, bar nešto. Sa ovakvim mali detetom nekud moraš izaći hitno i ne možeš. Ma boli ti, nije prigledio. Ti to sad tako... ovo je hitno, nije sad hitno, ali... da, boli ti njih, oni vode svoju politiku, boli ti njih. Briga šta ti imaš malo djete, ili kaj ti imaš... ne, općenito govorim, ne govorim što za nas. Pa ja govorim i općenito. Boli nekoga briga šta neko ima osobu s invaliditetom, ili nešto. Kuži, što ti njih jako boli briga? Oni su donesli svoju politiku i zdravo, isto koji taj... ok, mi radno ne lijeva u redu, ne kažem ja ništa... isto koji inkluzivni dodatak što daje, taj dohodak stavio. Oni sad nas sve ruše, nema to veze ovo, ono. Oni sad idu pa preispituj, ajde daj. Uzmi si tu logu, požderi si. Ne moraš mi ništa. Nemoj mi ništa. Ali od čega bi komisija živjela? Ja znam da svaki tamo taj član komisije će dobiti po njušci 100 eura. Ja to jako dobro znam.
I njima je to super, oni će se sad nakresati ove da ne moraju 5 mjeseci raditi. I to ti se uvijek ide vikendom. Subota ili nedelja. Kuži, što? I onda me neko pita. Onda ova tvoja ispod nas misli da je meni da njezine pizdarije. Da je meni da njezine, ona nema ništa, radi doma pa me zajebava. Ne, ma nećeš ni ti. Pa znam, ali govorim sad i ovo. To ti boli politiku briga. To ti politiku boli briga. To je takav. Sorry, vidiš da idu cigići. Ma ne, nek sam stala krivo. Ali da ono. To je tako, vidiš da policajci koji rade svoj posao u ovoj cestovni, on radi za 4000 kuna. Šta on jadna? Ona jadna, koji oni policajci kad nam je ova pozvala policiju. Oni možda treba ići doma ili nešto. I došla jedna buskara i nazvala i pričala naše probleme. Ja znam da je policajac u autu smije. Radi mi do nas. Užiš da se policajac smio kad je sjeo u autu. Pa daj, pogledaj ovu. Pogledaj ovu. Su rekli da je to naša interna prepirka i da to riješimo interno, a ona znaš kakva je ona. Ona to nema šanse da... Pa da će riješiti preko odjetnika. Pa će odjetnika. Sve što bude za kuću, ja ću dati odjetnika. Odjetnik je dobar, zgodan, ima lijepu boju glasa i meni je ono čisto kip. Dobar si. Šta? Ako niš drugo, budem čuo i nove zakone. Ništa, ti odi tamo, ja idem vidjeti jer ima tamo mjesto pa će zaustiti. Pa idemo unutra više unutra mjesecih malo pa. Dobro. Ok, ljudi, kaj mi se vidimo kad budemo krenuli prema Lisinskom. Da. Ili prije, pozdrav. Hvala, to je zapravo bez njega, da ih pričemo. Ovdje krvno odao toga. Ne, ne moraš što ti ljudi sam će. Eto, ljudi koji mi smo izašli... Slamka popira i zato je tako. Da, i onda je zato, eto, ljudi izašli smo iz McDonald'sa, bili smo na kavi, malo ga nahranili, a sad moramo okolnim putem kako smo vidjeli to. Kako smo išli, tako idemo prema Lisinskom. I tako, moja supruga opet nema u kadru, ne da dvije. Morat će sjebe. Mala se posvađala sa Slavkom u McDonald'su, jer mi nije htjela ići kava. Pa ne, nemoj se uopće uzrijavati, daj smiri se. Ma ne, zezam. Ovaj. Šalim se, samo što se ovo. Da, kažem ti, jer to je sad, oni sad guraju sve te papir i to uopće ne funkcionira. Isto koji one drveni noževi, ta sranja, to... Čak ono, što kad smo bili u onome... Gdje smo ono bilo, u Đakovu, pa kaj smo rezali? Tako smo naletili na dobro nam... A dobro, je, ali... Pravio nož da ono, da je čak bolje od plastičnog pribora. Je, ali kužiš, ti kao prvo imaš... taj nož ispušta taj svoj miris, sve to... Znaš, plastika je plastika, isto. Onda, ako ćemo mi po njihovom, onda ti možeš koristiti doma drvenariju. Ja ću ti slušati 2 stupca i napraviti nož i vilicu i žlicu i zdravo. Ono, neko kad ti neko nečega, pa da ti je sve biznis. To je sve biznis, to. To ti reci kaj hoćeš. Kao s jedne strane guramo zdrav život i svašno nešto, kužiš, a s druge strane opet, a s druge strane guraš... Čekaj se... Svega mora se živa prijavljiva, dobro, jasno mi je da mora, recimo, svinja biti zdrava ako se kolja, ako se prodaje. Ma dobro, da, ali... To mi je jasno, ali
stalo od oni koji su za toga živjeli. Najbolji su nam bili... Stoljećima zapravo. Najbolji su sad kad su proizveli, sad gotovo za rađenje rakije ili nešto, moraš prijaviti, daj me, nemoj plat, molim te. Nemoj mi plat. Ono. Dobro, oni koji imaju OPG, pa to proizvodu... Dobro, da, to ok, je druga stvar, ali... Prijavili i automatski, a zašto sad ne bi mogao... Ma nije, pa oni su uništili cijelo gospodarstvo. Oni su uništili cijelo gospodarstvo. Ljudi više ne mogu od gospodarstva živjeti. Da hoće da ljudi kupe kompjutere, da sve i da rade od doma. Imaš ovaj moj gruntek, to ti negdje tamo kod na onoj strani, valjda, tamo iza, kod Zaprešića, ne, kod Zaprešića, kod Ivanića tamo. Znači, ti otvoriš tu aplikaciju, valjda ljude nazoveš stali, uzmeš gredicu i ti čovjeku kažeš šta hoćeš da posadiš. Možeš doći jedan put, dva put, tri put, obići to, recimo da se uvjeriš. I onda kad ti to izraste, recimo krumpir, ne znam, mrkva, nešto, on ti to doveze doma kombi. Znači, ne moraš uopće ići tamo ako nećeš. Mislim, ono, ok, to je super stvar, ok, ono, ali da mene neko drugi radi, ne znam da, kaj. Ali, recimo, to je zgodno za roditelje s malom djecom, koji hoće da djete jede od početka zdravo. Pa, ma, ajmo okay. Reći zdravo pod navodnicima, kako je ljube, zdravo, to je pitanje. Ljube, ali gle, to je super stvar, ali gle, drugo je kad ti, recimo, odeš sam na svoju parcelu, aha, ja sam zasadio, ne znam, bez veze lupam krumpir. I ja njega, recimo, imam tu svoju parcelu, ja, recimo, ne znam, danas mi se ne radi ništa, ali hoće biti na njih. I odeš i vidiš, ha, krumpir rasti, ne znam, mrkva, paradajz, ne znam, nešto. Ali ovo, otkud ti znaš šta on tebi napravi jedno, napiše jedno, a ono sasvim nešto drugo, kužiš? Ako nešto hoće sami jesti, ja ću sami proizvesti. Onda najbolje kupiti povišenju gredicu, staviti na brokoli to ti i deri. Pa to ti veli. Ono koliko nama treba 2-3 krompira, možda 5 kila krompira da zasadimo. One domaće jagode, ima što se, one mi kažemo šumske jagode, to su ti ovakve jagode. Da. Tak, mola. Ivane, šta se opet buniš? Šta se smije? A ne znam šta je sad. Pa jesi čist, pa piškio sam se bio, promijenila sam ti pelinu. Jesi se najeo, jesi, pa šta jesi, dobio vode, jesi. Šta opet hoćeš? Ne znam, evo me se hladno, sad ćemo ući ovi sinski. Kužiš, tako da ono. Tako da, ne znam. Daj si malo ima ne primiri, pa ne možeš stalno trepat po svome. Daj malo, ajde. I ti si isto čudno dijete. Mislim čudno, baš čudno dijete. A dobro, gledaj, zima mi već. Sjedi u kolicima, ovako ti mene pričaš kad ti hodiš. Znaš. A dobro, sad je bio va... A sad gledaj, zima mi je. Pogotovo gledaj kako mu ovo... te carapici i to. Či? Aj, spavamo se, jedno ništa. On bi sad čorliko. Pa, kako može? Ha, može. Bitno da je s nama i gotovo. Ko i ovo. Sad su sad napravili. Je? Čekaj, ta crta je uvijek bila tu. Nije to ništa ovo. Nije to ništa ovo. Samo je nova ta zebra. Ako su oni lijepo to skresali. I sad nek se narod hoda, neke rade. I tu su taj travnjak, on ništa li koliko treba za taj plan da gori. I onda nama podižu režije, struju, plin, vodu, oni s ovom vatrom se igraju. Ko to plaća, da mi je znači. Porezni obveznici. I onda podižu režije.
podiš ovo, tamo neko ne podiš. Tamo ne možeš ti to zaustaviti. Ne znam, ne znam šta bi čovjek, šta bi čovjek više rekao na to, na to sve. I onda ovi svi naši pretplatnici misle da je meni super. Ma meni je divota, ljudi. S jedne strane ovi troše, a s druge strane... Eto, ljudi, mi ulazimo u Lisinski, pa se vidimo posle Lisinskog. Eto, dragi naši, eto nas. Gotova je predstava iz Lisinskog. Da, idemo baki. Idemo baki. Malac je zaspo, usred predstava, ćemo, dobro. Sad ćemo lagano pješice i tako. Bila je lijepa predstava, bila mali. Bila puta između bake i Lisinskog ćemo završiti sa snimanjem. Da. To svakako, eto da mi malo se... Da idemo na tramvaj. Malo se imamo vremena. Nije ne jurim. Pa kaj nama tu? Treba nam 20 minuta do banke. Znam brži put i samo ga tamo paš. Malo da se i prošećemo. Išli smo, kad smo išli tu, onda smo malo neko stalno u tim tarifnim zonama. Da. E, ljudek, i ovako. Jednu stvar sam si... stisnio sam u mozgu backup. Zašto? Zašto backup? Zato. Što, evo, cijelu predstavu sam visio na Instagramu. I malo fotko, i malo gledao i suprugu, i mališu, i sve. A sad ćete me relativno pitati zašto sam ja... Ja mi jednu maramicu čekam. Malo vam brišem. A vidimo se, nije strašno. A, okej. Okay. A to na sunce. Da, sad. Zato se na sunce. A pitate se zašto. Zašto sam mislio na Instagramu i na kameri? Zato što sam slikao prvo svog frenda, velikog frenda, a drugo, zato što je bio u tijeku predstava ili igralka z Leon Magic. Predstava Magic Leon. Magic Leon, da. Znači, vidjet ćete koliko je moglo se iz našeg reda. Moram pogledati slike na kompu, pa ćemo vidjeti kako su ispale. Malo je, jako je teško vidjeti na mobitelu, pogotovo zato što je bio jaki mrak. Javila nam se osoba koja ima malo dijete. E sad, pretpostavljam da ima 2,5 godine. I znači, ne da će reći o njoj ružno, niti će je kritizirat, niti nešto, ali će drugu osobu kritizirat. Znači, svi ljudi cijeloga svijeta pomažu na neki način. Evo, ova obitelj koja sad slaže trenutno robicu za maloga, rekao sam koji broj nosi, znači 68 pa nadalje. Znači, složit će sve što bi mu trebalo i rekla nam je osobno da što god treba u vezi imena, da će nam se javiti. Da joj se javimo i da kažemo što nam treba u vezi imena. A zašto ona to rekla? Pitate se. Zato što je vidjela problem, znači, sa Gordaninom nekretninom, zapravo u suvlasništvu jedne dotične osobe protiv koje smo pokrenuli postupak kod odvjetnika i koja nas je bez veze, to ću reći bez veze, prijavila u centar. A druga stvar, negdje u nekom videu sam čak i spomenio da ćemo istom mjerom to i odvratiti. Meni centar na vratima ne treba, biti će ga i kada biti.
druga stvar, ta osoba će morat snosit neke sankcije. Ti si mene, draga moja suvlasnice, u drugom stanu ispod nas bacila pred gotov čin. Pred gotov čin. Mene niko nije prijavio na centar za bilo šta, pa nećeš ni ti. Malo si se zeznio. Znaš, ne... S druge strane, naši... Evo Ivane, jesi gladan, jesi želan, tata će dati, idemo baki sad. Znači, koliko ljudi imaju s druge koji nas ne znaju, koji nas znaju preko društvenih... Sada gledam ti ovo. Okej. Idemo baki pa. Ivane, sad nažalost nemam ništa drugo osim vode, ako hoćeš. Evo, sad ćemo baka, će sad biti poznata, bit ćemo brže sad s tramvajem, ajde. Ovaj, kako se zove, znači druge osobe su nas, sa društvenih mreža, podpiraju. Koja nam je pomagala, među nama je naša velika kuma. Koja je pomagala. Sad momentalno oporavlja se od svojih. Da. Nešto mi je bilo sve dalje. Je bilo u bolnici. Ali hvala je to. Hvala Bogu dobro. Da. Sad. Znači, da. Naša kuma. Zahvaljujemo se. Evo. Osobi neću naglasiti ime. Nek bude anonimna. Znači, koja nam se javila na Instagramu. Koja nas vjerno prati. Hvala je. Ja, hvala joj za to. Eto, bilo bi nam drago da mi ljudima koji s nama pomagali. Možemo njima pomoći na bilo koji način. Jednostavno, eto, ne znam, meni je žao što se to tako zbiva i što možemo moramo izlaziti. Našoj temi, a to je još do kraja dana Magic Leon. Eto, bio je lijepa predstava je bila i sad sam praktički doživio predstavu u pravom svjetlu. I eto, drago mi je... Slikali smo se sa gospođom iza njim. Da, vidjet ćete fotku. I eto, tako da, život je jedan, živimo ga realno, živimo da ne radimo probleme jedan drugome, pogotovo ne Ujna i Ujni, Ujak i Ujna i te. Budite sretni što imate u životu. Budite sretni što imate u životu, jer samo se jedan put živi. A to što bi vi sad istjerivali mak na konac, to vam nikad u životu neće ništa upaliti. Jer život u obitelji je jedno, a samac je drugo. Tako da, eto, meni je od srca jako žao da se takve stvari dešavaju. I eto, ovaj tjedan ćemo i mi Marini poslati malu robicu od do 54 cm. Mi ćemo poslati poštom. Tako da ona ima što
za dat dan. Tako da evo, probat ćemo složiti tako da odu dvije kutije. I to je to, što drugo reći. Tako. Što sam rekli smo sve, kažu evo danas. Ivan je uživo u... Predstavim malo je zaspo. Da. Kasnije smo, kažem, slikali smo se. Pitali smo ih za suradnju, kaže... Da. Eto, poslije... To... Da su u velikoj gužvi. Pa čuj, pa gledaj, on je mađioničar i meni je drago. Pa meni je isto drago, ne kažem ništa. Za... Ja ali njegova, da njegova... Zašto kažem u gužvi, zato što njegova supruga isto ima kuhinju. I to i sad joj to isto i njezin taj dio stoji. Jest, ona je... Vozač i koji put pomoćnik. Da. Da vam budem iskren, njegova supruga stvarno ima dobre recepte. I da vam budem iskren, nekad mi zazubica radi. Pogotovo kad radi nekakve kolače kao mafine. Pa ona kad je radila, mislim da sam čak vidio to na storiju croissane i tako te neke stvarčice. Zadobici mi rastu, ali bože moj, doći ćemo i mi do tog dijela. I eto, ljudi moji dragi, želim biti pozitiva, želim biti pozitivan kanal, želim da. Sve, ali jednostavno drugi ljudi nam ne daju. Jučer, kad smo se vraćali iz šetnji s malim, sreli smo susjede jedni iz ulice i pričali smo im da ćemo vjerojatno prodati kuću i odmah se ova kćer se složila. Da je u manjim sredinama lakše živjeti i mladim roditeljima i da je lakše naći posao. A mogu ja sa tebi neke reći? Pa dobro, to sam ja znala, pretpostavljala. Ne to, neke drugo. Ali to se, ta igra se dešavala van Zagreba i van Zagrebačke županije. Znači kad je baka, zapravo moja mama, poslije djedove smrti, dragi djede, laka ti je mila zemlja. Nadam se da me vidiš. Tvoja želja je otvarena, a znam kad si mi rekao da bih htio vidjeti moju suprugu i moje djete i da bih htio mirno i spokojno što budu svijeti. E, pa zato ti kažem. Dragi djede, znaš da moj sin nosi ime po tebi, a i prezime. Naša loza ide dalje. Druga stvar, znači kad je djed otišao, otac polako uvijek. O moj, moj ujak i ujna Mikita, već moram sad ovaj put naglasiti da ne mislite njezina ujna i ujak, nego moj, iz moje obitelji Mikita. Mi smo uspjeli zadržati prezime, svi, i svi smo Mikita, samo smo razbacili. Jedan dio Mikita je dole u Gorici, jedan je tu okolica Maksimira i tako. Ali sam se htio vratiti na temu kad je moja mama bila bolesna i kad je njezin brat odvezao nju u bolnicu isti dan, oni su nju zaprimili i bila je 3 tjedna u bolnici. 3 tjedna. Oni su takve nalaze na sve moguće stvari su je napravili. Da kad je ona došla u Zagreb, da je doktorica opće medicine ili opće prakse se začudila, da nije mogla vjerovati
da bolnica u takvoj sredini još tako radi. Da to, da još ta, da se začudi. Da je završila u Zagrebačkoj bolnici, bilo koja od bolnice, tu tak ne bi bilo drago. Ja mislim da bi ja svoju majku danas jedino se prisjećam, međutim, eto, to je tako kak je. I... Dobro, ne mogu reći za moju mamu, su od se napravili što je bilo tamo njihovi moći. Pa dobro, moći. Da. Nisu mogli se protiv raka u zadnjem stadiju boriti. To je a čuj, ono... gledaj, ja ne znam ko je kriv, da li tvoja mama je kriva koja nije išla na vrijeme. Ili su to zašlusali. Mislim da je ona išla ovoga. Svako ono otiče vrijeme koliko je bila stano da ide na petog. Ja ne znam, ja se čak razmišljam da ova dole nešto nije radila, ja ne znam. Ja ne znam, ja šta je, ali šta je. Meni je to uvijek tako čudno bilo da nije, meni to nije normalno. Da u roku mjesec dana umre, pa mislim, čekaj, otrije se rak, ali rak se otrije, dobro bi se otrije u odmaklom stadiju. Zna se da ostane još nekoliko, ali njoj se doslovce zadnji dan je otkrije. Kako da. To, mislim, ne razumijem. Ne znam, ja kažem ne znam. Danas, dobro, sad ne pričamo o tome, nije tema rak i da, te stvari. To nije tema, teške, ovo je sad ali bilo, to je bila tema. Ovo je bilo više retoričko pitanje, bit će jedan po tu tema. Jedno pita, pa... Da, ja kažem... Ješice, dragi, ko se s tim onkolozi, takve stvari, javite se i komentirajte taj video koji da, će doći. Eto, meni je osobno žao da je to tako. Meni nije jasno kako je mogla, da tad, ajmo reći, na tom... U području zdrava žena od jedan pot dobije rak i to adenokarcinom dobije u zadnjem stadiju da je sve živo pojedilo već. Pa ću. Pa ti je bio smrtonosan rak. Nije, to ti je najgori oblik, zadnji oblik raka. Adenokarcinom kad sve pojede, gotovo, nema više spasa. Da. Dragi naši, eto, mi ćemo pomalo se približavati se kraju. Šta drugo reći? Drugo je reći da mi sutra, jel idemo ili ne idemo, vadit ćemo krv? Pa idemo, trebali bi ići, ali ne znam, da nam uđeš pola jednu skoro cijelu ovu. Ovo kad sam upapali, a to je bilo za sobino, ne znam da će nam... Pa kaj onda, da idemo utra? Da čekamo utra, da. Da se to je malo iz organizma i to. Eto, ljude, kim? Da, malo se ja živo čupa u usta i tako mi jučer smo jeli njoke, pečenje i ovoga. Nešto je, sjed je meni na krilo i sad nešto vuče rukom po stolu, vuče, ja kažem pa pokaži mi što hoćeš. On je predišao se. Da, vidjet ćete sliku o čemu se priča. Povuče zjelu puno njoka i uzme njoku iz zjele. I da li vas je uzeo da se tečko pojao njoku vidi? Da. A, pa će probat, koja duda, šta? Koje dudače i boce? Daj ti meni konkret. Uglavnom... I evo je faširac, je to kratko. Dobro, to smo onak mrvili skroz jedan je mali pojao, nije sad... Dobro, malo više od jednog, ali onak skroz smrvljeno sitno. Makar nije ni smije niti to, ali gleda u nas i viče, plaća, a kalja u nabranju. Da. Da. Sad čekamo da se to ispere iz organizma. Nekako da to izađe sa piškanjem i skakanjem i sa svim kanjem. Tako je, tako. A dobro, djeti. Sa nuždom, je li tako? Da. To se kaže nužda ljubavi. Da, bubrezi preradite to što je višak iz base. Ovoga... I to je to. Eto. Ako ništa drugo, vidjet ćete sutrašnji video. Ja se nadam jer su moje cipele gotove, nove novcate. Vidjet ćete sutrašnji vlog. Vidjet ćete sutrašnji vlog, on će biti možda jako kratak. Jako kratak, ali sladak.
idem po cipele jer nisu na doznak ovaj put. Zašto? Zato što HDZ-o čeka točno 2 godine i 11 mjeseci da to istekne. Međutim, ništa od toga, platit ću svojom gotovinom, svojim eurićima i to je to. A onda ćemo u utorak odraditi vađenje krvi i to je to. U kojem tjedne ima, u četvrtak ima? Kontrolu, to ćete isto vidjeti. I cijepljenje opet je dobro, to je to. Da. I onda kad će sestra ili doktorica, kad je zatim. Onda opet cijepljenje, odnosno mislim za pregled. Mislim da je nakon godinu dana počinjen. Ja mislim da sam čuo jedan put. Eto, ništa, to je, ne znam. Eto, nama je drago da je bilo, da smo pogledali i da je Ivan... Mislim, sad je cijepna knjižica njegova. U printer bile u one ladice. Negdje sam i ja šiknio. Mislim da je u onoj ladici tamo gore, tamo među mojim dokumentima. Ano. Tako da, eto. Eto, ljudi, kaj da vam drugo kažem? Ništa, to je sve sad... Ako ćete imat priliku, na Instagram upišite Magic Leon, Magic, Leon Magic. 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 Čekaj, kako se zove? Magic Leon Show. Da. I pogledajte di... On je magi, on pod svojim profilom je Magic Leon. Da. Magic... Magic se piše... Leon, normalno Leon. Da. Ništa nego normalno se piše. Tako je. Znači... Odite po cijel, odvedite se klince. Mogu djedovi, bake, stričevi, strinovi, što je? Kako niš? Kako ne vidiš? Na kranu? Šta to? Da. Eto, posjetite, bit će i u Gorici, bit će svugdje, posjetite ga. Nekad je on bio i u Amazingi, sad koliko ga pratim, već dugo nije bio u Amazingi. Eto, i sina planiramo kad malo poraste, da i on ode sa mnom u Amazingu. I onda ćemo nas dvoje napraviti tu skakalice i sve drugo što će nam biti pruženo. Da. Amazinga je lijepa stvar za oči, za... Mališana je dobra i tako. Aha, i to se spremaju pametne kante. Di? Spomniš li da će to biti? Da. Instalirano? Da, da. Ne znam kad će instalirat pametni WC. Ha, baš bi volio. Da. Baš bi volio pametan WC. Da. Pričaš gluposti. Ja ne pričam, nego ono. Relativno, kak je ovaj krenio sad, znaš, jebe, ali ja tebe nemam u špiglu, ovo vidi neka cura pored mene. De. Da, neka curička pored mene, ha. Da, i tako, eto. Sad ćemo tu skrenuti s ove strane, da ne idem baš po prometnici. Ili da idemo na tramvaj pobrže, idemo tu pa ćemo biti brže malo. Tu možemo stopiti. Kako? Tupo. Dobro. Eto, ljudi moji dragi, 1000 puta vičem ljudi moji dragi, pa nekako da zatvorimo ovaj video. Ako će biti još kakvih potrebe da javimo, da imamo još šta naknadno da snimiti, javit ćemo se. Ako ne, Bože moj, mislim... To je to za danas. Da, to bi bilo to za danas. I da, možda krenete konačno pričati. Vidjet ćemo, znam da sam dosadan. I da je ono, da vam više, daj više kreni s pričama. Idemo i peta gluposti za... Pa ništa. Ali... Vidjet ćemo kako će mali biti. Right. To je sve o malcu.
Da. To nama nosi. Gledaj, ja sam čak razmišljao kad je on na boci. Kad kreneš ti da ja krenem čitati priču. Ne. Onda kad budeš ti čitala priču da ga ja hranim, tak? A što će ti biti tamo? Sad ne znam. Ti najbolje znaš. Znaš. Šta misliš o toj idejici? Ha, može. Eto, sve ste čuli, sve ste vidjeli. I to je to. A mi se... odjavljujemo do sljedećeg videa. Tako je. Šerajte, lajkajte nas, komentirajte nas, dijelite nas dalje među drugim ljudima, da nas ima što više. Pozitiva je dobra stvar, a negativa je jako loša stvar. Pogotovo za, za zdravlje jednog čovjeka. I smijte se jako puno. A do tada, smijer, smajl, ljubavi, smajl, daj njemoj. Smajl, ajmo napraviti smajl. Be. Da, be.